Kažite mi, gospodin Sreto, kako ste zadovoljni trenutnim stanjem na pripremama? Mislim da smo uradili sve kako treba, s tim da nemamo povrede, hvala Bogu. To je prvo i osnovno. Forma se penje kako treba. Znači, ovog momenta sve je u najboljem redu. Što se tiče rada, priprema, doprema i sve roba. Što se tiče rezultata, ovo je stvorena jedna generacija koja se pravi 10 godina. A da kažem, stvorena jedna generacija, to znači da ima ih više koji mogu doneti rezultat, odnosno medalje. Tako da imamo petoricu koji su aktuelni za medalju, od njih petorice minimum barem možda se zakače 2 medalje, ako ne bude više, pa da mogu svi pre da ostvare. A to je Tris Kristijan, 59 kila, Davor Štefanek, 66 kila, olimpijski pobednik, u 71 Maksimović, Aleksandar, u 75 kila Nemeš Viktor i u 98 kila Kajaja. Eto njih petoricu računamo koji mogu da ostvare rezultat, a ujedno su i u toj generaciji koja je stvarna. Najverovatnije je da posle ovog prvenstva Evrope neće da više biti svi na okupu, ali ova generacija je izdržala, osvojila jednu korpu medalja, što je jako dobro, pa idemo dalje. Ima mlađi koji će da nasleda ove koji su do sad bili aktuelni. Pošto se prvenstvo održava u Novom Sadu, da li je podstrek ili pritisak za naše momke? Pa ja mislim da je podstrek. Nije pritisak, nikakvi. Oni su borci, baš je sve jedno. Vi ste rve, a bolje je rvati pred svojom publikom nego rvati pred nečim tuđim. Tako da, apsolutno je dobro i mislim da ćemo, pa da kažem, i jedan deo toga da će da utiče na rezultat. Može se slobodno reći da je rad Saveza u 10 poslednjih godina, ta generacija koja je stvorena, pa i taj veliki broj takmičenja koje se održava u Srbiji, organizuje u Srbiji, uticao na te dobre rezultate naših Hrvata? Pa vidite, bez Saveza nema ništa. Moram, sad kad smo krenuli temu, moram da naglasim da imamo jednog od najboljeg predsednika momentalno. Mislim, nemam zašto da mu niti podilazim, niti da ga hvalim, a stvarno možemo njemu da zahvalimo, Trajković Željko, kao predsedniku koji vodi savez i taj upravni odbor besprekorno, i rezultati su upravo zbog toga što je on na čelu 50 godina i stvarno je promenio u ovim vremenima. Neću da pričamo o onoj prošloj Jugoslaviji kada je bilo sve, nego sad je velika umetnost napraviti ovo i stvoriti ovo što smo stvorili. A to možemo da zahvalimo njemu, Hrvatskom savezu, koje je on opet namestio, odnosno podredio tom radu koje je radio. Hvala vam, gospodine Sreto. Hvala i vama.